ću da vam kažem da se nalazite na kompleksu koji je počeo od 2006. godine deo Evropske unije i deo projekata koje finansira Evropska unija, jer sve ovo što vidite ovde i što ćete da vidite je nešto što je zajedničkim sredstvima i Ministarstva životne sredine i grada Pirota i posebno Evropske unije izgrađeno. Znači, sve ono što vas interesuje možete da pitate, da vidite, i ja se nadam da ćete nakon ovog dana sve ono što ste videli preneti vašim vršnjacima, vašim roditeljima, i očekujemo i od vas dalju podršku u realizaciji naših aktivnosti. Hvala vam.